jak izazov? Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Dakle, i sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada, zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću... Šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. Ispala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam maline u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, a to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Kako lep fil. Oduševljena sam. A sada hoću da probam poslednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. Da, moraju postati zlatni. Tako je. Hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. Pogledajte kako to lepo izgleda.
Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. Ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. Vivian, probaj. Wow, svaka vam čast. Baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se prelije preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Hajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. To, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slaninu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. Ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Ko je to? Šta pčele rade ovde? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu, probat ću ovaj žele od voća i bobica.
su čak komadiće voća. Cool. Baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. O, da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda. Wow, devojke, pogledajte kako je cool ovdje. Ćao, devojke. Mi ćemo učiti živjeti zajedno. Hajde da izaberemo krevete. Ja zauzimam dolnji. Dobro, onda ću ja spavati na gornjem. Sviđa mi se ovdje. Zaboravila sam svoj kofer dole. Kako da ga podignem? Vreme je da iskoristim svoje moći. Dođi kod mene, moj jastučić. Odlično. A sada je sve ostalo. Super. Sveske, olovke. Ostalo je čebe. To će biti teže. Dođi ovamo. Hajde. Još malo. Izgleda da sam preterala. To je bilo baš smešno. Smijte se koliko god hoćete, devojke, ali sam ukrasila svoj krevet. Pa, vreme je da i ja raspakujem svoje stvari. Da vidimo. Ups, dok sam plivala, moj kofer se potpuno pokvasio. Šta da radim sa mokrim stvarima? Mislim da ti mogu pomoći. Sad čekaj malo. Sad će tvoje stvari biti suve. Hvala. Mislim da ovdje gori nešto. Monika, i ti si preterala malo? Šta? U moje beležnice je već ogromna rupa. Kako si mogla? Nisam namerno. Izvini. Primetila sam da ovdje uopšte nema biljaka. Sad ću to popraviti. Dodat ću malo cveća. Rekla sam malo. Gdje rastete? Stanite! Dosta! Vraćajte se u kofer. Sedećete tamo dok se ne naučite da se ponašate. Rekla sam da sedite mirno. Ovako. Živećete ispod kreveta. Ups, ne obraćajte pažnju. Vreme je da i ja raspakujem svoj kofer. Znajući svoj vatreni karakter, nosim samo osnovne stvari sa sobom. Zdravo, druže. Ali šta će ti vatrogasni aparat? Joj. Smirite se, devojke, znam šta da radim u takvim situacijama. Sad ću sve popraviti. Eto, tako je mnogo bolje. Ne obraćajte pažnju na sitnice, bitno je da je požar eliminisan. Sad shvatamo šta će ti taj aparat. Da li ti se to često dešava? Opušteno, devojke, sve će biti u redu. Baš mi se sviđa moj krevet. Sad izgleda mnogo bolje nego što je bio. I ja volim svoj novi krevet. I meni se sve sviđa. Mislim da je ispalo baš cool. Ove hobotnice će me podsjećati na more. Koji nam je prvi čas? Aha, zakoni magije. A vreme je da idem u učenicu. Devojke, nemojte zakasniti. Prvi čas, baš zanimljivo. Već sam spremna. Vidimo se na času, devojke. Da, i mi već idemo. Monika, jesi li spremna? Nemoj da zakasnimo prvog dana.
Baš me zanima ko će biti naš nastavnik i šta ćemo da radimo. Dobrodošli u školu magije. Ovdje ste. Dakle, ja sam vaša lepa i divna učiteljica. Wow, sviđa mi se. Baš vam hvala. Jess, idi na tablu. Ja, sigurno? Plašim se. Pa dobro. Pokaži nam šta umeš. Hajde. A šta ja umem? Pa, gledajte. Mogu podići iz ove čaše vodene mehuriće. Zanimljivo. Nastavi, Jess. Mogu žonglirati njima i mogu ih podići još više. Jel? Ne mogu da ih kontrolišem više. Šta se dešava? Zašto si to uradila? Ups. Moraš još puno da vežbaš. Sedi. Grace, da vidimo šta ti znaš. Da, spremna sam. Pa hajde, iznenadi nas. Dobro, sad ću stvoriti mali tornado. Ovako. Mogu ga malo povećati. Nije loše, ali mislim da je već dovoljno. Grace? Dosta. Zaustavi taj tornado dok nije uništio celu učionicu. Ne mogu da ga zaustavim, ne sluša me. Gospođo Tina, pazite se. Gde sam? Ko sam? Šta radim ovde? Ups. Bolje da idem. Grace, gde si krenula? Nisam završila s tobom. Monika, izađi. Sad ću da pokažem šta umem. Počet ću od nečeg jednostavnog. Nije loše, hajde sad nešto teže. Pa dobro. Kako vam se ovo sviđa? Nije loše. A još mogu poslati ovo vruće srce vama, ali pazite. Ups, kasno je. Sada ličite na izgoreli tost. To je već previše. Ups, idem ja. Hoću ja da pokažem šta znam. Pa hajde, više me ništa ne može iznenaditi. Sad ću. Još malo. Jao, šta će se desiti? Wow, kakva lepota. To je divno. Nevjerovatno. Kakvo je to grmlje? I zašto mi se približava? Pustite me. Gotovo. Mom strpljenju je došao kraj. Gospođo Tina, ja? Evo zvonca. Odlazimo. Vidimo se na sljedećem času. Da, moramo da idemo. Doviđenja. Devojke, stanite. Oslobodite me. Devojke. Pa, kako vam se dopao prvi školski dan? Mislim da je bilo mnogo dobro. Slažem se. Devojke, smislila sam nešto. Hajde da proslavimo naš prvi dan i da napravimo žurku. Dodat ćemo malo sjaja i ukrasa. Wow, Sophie, to je baš cool. Da, znam. Dodat ću još i muzike. Cool, baš je zabavno. Devojke, trebaju nam i slatkiši. Šta može biti bolje od šećerne vune? Ali izgleda baš dosadno. Sad ću popraviti to. Tako je mnogo bolje. Svaka čast, Grace. A ja mislim da nam treba još pića. Lepi kokteli za lepe devojke. Poslužite se. Cool. Devojke, imam i ja nešto. To su kokice. Sad ću ih spremiti. Treba mi bukvalno nekoliko sekundi. Mala eksplozija. Preteral sam. Ali nema veze. Bilo je zabavno. Treba razmisliti. Tačno. Za početak ću farbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipet ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A
sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. O, da, odlično mi ide. Ej, Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Ej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. O, kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. A zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. O, to je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. O, imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Ej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva! Nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. O, cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. O ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gdje da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gdje ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, što je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume.
Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. O, to već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Cool! Šalim se, a ni nešto ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta će mu kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zako dlazi, smetaš mi? Vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roze Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blaster ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. A moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Hajde da vidimo šta je nacrtala Jess. To je torta. Njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. A ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i
i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho! Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow! Hvala ti puno! Obožavam te! Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je! Ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte! Danny nije ništa smislio. Čak ni čokoladu ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. Sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. A ko je to? Labubu, baš je sladak. I ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni film. To je nešto neobično, ali sviđa mi se. Kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, obožavam lizalicu. Vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata. Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić. Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. Šefe, super! A šta dalje? Sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. Vreme je da serviramo jelo.
Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? A ja sam skuvala krompir. A sada treba dodati bibera i soli. Eto, a zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije i još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira, a miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladnje. A zatim ću iseći lijepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Danny, daj mi Cheetos, a moram da ga izmrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Tako je. Ostalo je sačekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir. Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je. Ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. Kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, a možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno posljednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da, krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Danny je pobedio. Čestitam. Da, povedemo je. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom. Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, ćao. A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek-delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i iscediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem se u rernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve. Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. Da, uspeo sam. Gledaj, robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. Ne, zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. Ne brini, robote, svima se dešava. Čekajte, a što ja da radim? Tačno. Mogu da uzmem gotovu tortu. To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to. Ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? Kako to? Vi ste uzari. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači. Uzmi šećernu vunu. Šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. Pada. Došla mi ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac od torte, ali
Treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. Hvala, robote. Ostalo mi je bolje. O ne, opet mi je tužno. Odlično. Kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam pokopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Ju, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. Šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? Kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu. Ovo je pobjeda. Čestitam, Gloria. O da, pobjeda je moja, to! Hvala, robote, ti si najbolji. Dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta, jel može? Jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. Prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. Zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. Malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek delo. Bon appetit. Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. Znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir.
ali mrzim da ga čistim. O, dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. O, to nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. Oh, i sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. O, super šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepše štapiće su čokoladne. O, tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. U čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sandvič. Nema problema, odličan izbor. Sandvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Okej, pokrit ću sandvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sandvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj,
Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. O, kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. O, jagode. O, da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. A bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro. Kako lep sendvič u obliku auta. Probat ću ga. Aha. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što... Šta je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sendvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sendvič. Ne mogu da verujem. Aha. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog vajka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir
ekstra! I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Bu! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je. Još. Da vidimo šta je spalo. Komadići. Da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore. A ovo je mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop, sve kao što voliš. O, ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovde. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. A da, obožavam krvavu boju.
I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O, da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? O, tačno, poslednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovde moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A Roza, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu i jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se.